Veličanstveno i svečarski bilo je sinoć u Moroviću prilikom puštanja u rad javne rasvete na mostu Draginja Nikšić. Veliki broj meštana, ali i građana Šida, došli su da prisustvuju ovom značajnom događaju u kom je veliki most na reci Bosut zablistao novim sjajem i ponovo postao ukras ovog živopisnog sela. Svi poslovi na rekonstrukciji mosta koji su počeli sredinom 2019. godine, kada je urađen asfalt, privedeni su kraju. Zahvaljujući izuzetno dobroj saradnji Saveta mesne zajednice Morović i opštine Šid. Mostovi u Moroviću su dugi niz godina zaista bili u lošem stanju i bilo je neophodno uraditi određenu rekonstrukciju i osveženje. Mi smo ove godine zaista i Savet mesne zajednice Morović i opština Šid, koja nam je bezrezervno zaista pomagala u realizaciji ovih projekata, trudili smo se da na najbolji mogući način uradimo osveženje. Pre svega na ovom mostu Draginja Nikšić, koji možete videti u mojoj pozadini. Pa sama rekonstrukcija je tekla, mogu slobodno reći, tokom cijele 2019. godine. Prva faza je bila postavljanje novog asfaltnog dela puta preko ovog mosta, a zatim se prešlo na projekat peskarenja i uređenja javne rasvete na mostu, da bi on zaista dobio jedan veličanstven sjaj kao što sada vidite kakav je. S obzirom da u zadnje tri nedelje mostovi su bili periodično zatvoreni za funkcionisanje, ja bih se zahvalila meštanima Morovića na strpljenju, jer zaista bilo je neophodno uskladiti funkcionisanje meštana sa jedne i druge strane Bosuta. Oni su zaista imali razumevanja za sve ovo, videli ste u kom broju su se večeras odazvali, to govori samo o činjenici da su oni zaista srećni, zadovoljni što smo jedan ovakav projekat priveli kraju. Svečana ceremonija otvaranja obnovljenog i ulepšanog mosta u Moroviću sa novom i modernom LED rasvetom uveličana je prelepim vatromet.